Ja mislim kao toliki pisci, umetnici, u ostalom i obični ljudi. Jer djetinjstvo je beskrajno važno svakome od nas. I bez djetinjstva nema nekog života punog. U djetinjstvu posebno živimo. I sad kad imamo decu i unuke, vidimo kolika je razlika između djetinjstva, mladosti i odraslosti. Ali ja mislim da sve ostaje u nama. Ne gubimo mi djetinjstvo tako lako kao što nama izgleda. Sad smo odrasli pa nema više djetinjstva. To možete da mislite kad ste tinejdžer. Hvala Bogu, oslobodio sam se ovog dosadnog djetinjstva. Sad ćemo roditelji malo da promene odnos prema nama. Nije to to. Nikad nisam mogla da poverujem ni u kakvu laž. Dobro, nije, mene nije, nisu mi lagali moji ni roditelji, ni okolina, ni moja madam posebno, koja je brinula o mom odrastanju. Nisu oni mene nikada lagali. Ali bilo je prećutkivanje, što dete osjeća. Nešto što je neprijatno, prećutkuje se, ne kaže se. A moje djetinjstvo, to do rata, što ja zovem djetinjstvom, to je 6 godina divnog, radosnog, svetlog. To je svetlost moga života i ništa tu svetlost nije do sada, a bilo je mnogo teškoća u mom životu i u svakome. Ništa ga nije izbrisalo, tu svetlost, niko. I ništa. I to sam ponela, a nisam znala da nosim. Tek, što bih rekla, odrasla, ja sam prepoznala tu svetlost u sebi i to poznavanje nekog dobrog sveta. Meni je taj svet u kome sam rasla, kad prevedem u moj današnji rečnik, rekla bih, to je dobar svet. Ili je tako meni izgledao, ili su meni tako predstavili. Sigurno da nije, ali moje djetinjstvo do rata je bilo svet svetlosti i dobrote. I ljubavi, naravno. Bez ljubavi ništa nema. Ja sam bila dosta sklona bolestima i kod mene su dolazile drugarice i mi smo se igrale u sobi, a naravno igrali smo se u parku kod manježa. To je bio naš park. I ja se dobro sećam. To danas deca ne znaju, a zato ću da ispričam. Bio je meni jako važan i dostojanstven čuvar parka. On je svakoga dana, ujutru, u podne i uveče, sa tim dugačkim štapom sa tom nekom oštricom na kraju, nabijao svaku harticu, svaku prljavštinu, prljavštinu što nije bilo, da ne bude kad deca dolaze posle ručka, da ne bude slučajno neka hartica, ne, to mora da bude čisto, uredno i lepo, a mi možemo da trčimo i da uživamo. Naravno, šuge, žmurke, sve ono što je klasika. I naravno, bilo je novih stvari kao što je trotinet. Ja sam u 5. godini dobila trotinet sa velikim, debelim gumama, to je bila senzacija. Onda su se moje drugarice otimale, a ja sam uživala. E to je bilo mnogo radosti. Prvi put kad sam se malo zabrinula šta se događa, to je kad su počeli 40. mislim da je to bila 1940. godina, da kopaju u parku manjež rovove. Radili su ljudi, stručni, kopali rovove u okolo celog parka i mi nismo naravno smeli da se približavamo, to su bili duboki rovovi. Ja sam pitala zašto?
Zašto oni kopaju tu zemlju? Zašto nam sklanjaju cveće? Zašto? Zašto? I onda sam mi objasnili da možda neće toga biti kod nas. Ali moramo, kao i sve druge zemlje u Evropi, da se pripremamo za mogućnost da recimo dođe do bombardovanja, rata, pa se ljudi sklanjaju u te rovove, bit će sklanjati, može da se sklonimo, svi ćemo se sklanjati, ako zatreba, neće da se zatreba. To ne je nama, to neće da se desi. Naša država će biti neutralna i tako će da bude, ali rovovi za svaki slučaj. To je meni bilo malo, ne jedna senka koja se spustila u to moje djetinjstvo. Šta je to? Šta to preti? Aj, vidjela sam da su moji i svi drugi odrasli vrlo ozbiljni kad govore o tome. I to je bila, ta senka je bila sve jača. Ali, deca osjećaju nekoliko trenutaka, nekoliko minutaka, pa to naravno ode. A detinjstvo ostaje. Ja sam bila verovatno nekoliko godina kad sam ja rekla sve, ja ću kao tata da pišem. Moram da pišem. A šta ću da pišem, pojma nemam. Moram da pišem kao tata i to može da se bude, možeš da budeš lekar i da pišeš. Mislila sam ja. I Boga mi, prve pesme sam napisala 6 godina i moja madam je složila. Ništa nisam pisala, ništa. Ona je složila moje pesme i napisala je, ona je bila Ruskinja, pesmarica Male Svetlane. I posle sam ja to prepisala, kad sam počela da pišem u prvom razredu osnovne škole, ja sam počela da pišem i ispisala sve te pesme i ostale su mi sačuvane. To je mnogo ružno, pravo da vam kažem, grozne su te pesme, ali Pomogli su mi kad sam mnogo kasnije u Dečju štampi, kad je bio, to je bilo moje prvo zaposlenje kao novinara, kad su mi stizale dečje pesmice. Ja sam govorila, ova je bolji, mnogo bolji od onoga što sam bila ja nekada. Morate mu pomoći. To malom detetu koje pokušava da se izrazi, on mora da bude pomognut. Meni je pomogao moj otac. Bio je vrlo strog. Ja sam vrlo brzo naučila da čitam, a mnogo su mi čitali kad sam još bila. Nisam čitala ni pisala. Svakog večeri se meni čitalo je narodne pesme naše, priče naše, francuske pesme, priče. Ja sam ih obožavala. Ruske. To je bilo moja lektira i mislim da sam jedno duboko poštovanje prema bajci, kao poimanju sveta, filozofskom, suštinskom, povukla od svih tih bajki koje su se polako staložile u meni i nikad ih nisam zaboravila. Po neki podatak, neki detalj više nije u meni, odnosno u mom stvarnom sećanju, ali kad bih malo pritisla neku dokumence, sigurno bi se pojavilo. Kao što ruske priče ponekad dolaze, čim se probudim, aha, čini mi se da su to one ruske priče koje mi je moja madam čitala i pisala. Onda mi je bilo 4 ili 5 godina, to se savršeno pamti, savršeno. Onda me je strogo kritikovao otac, rekao, pa pogledaš, na šta ti liče ove pesme? Kao da si čitala Šantića. Pa jesam.
Pa pogledaj, stvarno imaš iste reči iz Šantića. Moraš malo da promeniš, ti traži svoju reč. A nemoj da uzmeš od Šantića, ni od koga ne možeš da uzimaš. Pokušaj da iskažeš to svojom reči. I ja sam pisala kad je počela strašna okupacija. Mene je izgorela cela naša kuća. I mi smo bili u kući moje tetke, baš na samom uglu sadašnjeg ulica Despota Stefana i braća Jugovića. To je ona lepa velika kuća na uglu. Ta kuća je bila, kako da vam kažem, kao neka tvrđeva. Meni je tako izgledala posle tog strašnog doživljaja, bombardovanja, rušenja, strahote koju smo mi preživjeli i to istrčavanje iz plamena kad je moj otac mene nosio, a sve je gorelo. I bežali su ljudi na sve strane. To je ta kuća bila neka tvrđava iz koje sam ja išla pravo u kuću, u zgradu moje nove škole, a sada je to škola Makvanjac u Dečanskoj. Bila vrlo lepa škola, vrlo negovana škola. Ali mi smo počeli da radimo sa našim divnim učiteljem. Počeli smo da radimo na sveskama koje su bile štampane na nekoj hartiji okupacijskoj, govorila moja mama. To je okupacijska hartija. Kažem, jeste, ali kad pišete, naravno, mastilom, to ni nešto ne liči, za pola minuta se to upije kao da je upeječa hartije. E, na takoj hartiji sam je napisala svoju prvu dramu, posvećenu majci Jugovića. Obožavala sam majku Jugovića. To je za mene bila vrhunska pesma i sad je. I kako da vam kažem, moj učitelj je rekao, to si mnogo lepo napisala i da znaš nešto će biti od tebe. Pisat ćeš ti to. Mnogo ćeš ti pisati. I tako je rekao i Bosiljki Kićevac, moje drugarici iz istog razreda. Prvo smo sedjeli odvojeno, onda je on me to stavio nju pored mene i rekao je, i ti ćeš da budeš slikarka. Sad vas ne se dogovorite, jedna nek piše, druga nek crta. Pa gledajte kakav je, vrlo važno kakav je hartija, nek se razliva. Samo vi ušajte da to radite što volite. Mnogo sam vam zahvala svom učitelju i ne mogu ga zaboraviti. U četvrtoj ženskoj gimnaziji sam imala sjajne profesore. Kako su to bili profesori potpuno posvećeni nama? To su posleratne godine, godine bede, godine, kako da vam kažem, velikog siromaštva, svih. Nema, nije bilo bogatog, nikog. Šta je to bogatstvo, to se potpuno zaboravilo. I mi smo toliko lepo radile. Ja sam imala profesorku kasnijim godinama, latinskog, Idu Dimitrijević, koja je odvojila sve svoje vreme, pa nas nekoliko, 5-16 je bilo, da skupi posle svojih časova, 3 puta nedeljno, posle 7. časa, nekad je bilo i 8, skupi nas i nas koje volimo da učimo latinski, radila je sa nama kao nikad na fakultetu, iako sam radila i kod profesora Miše Đurića, nije bilo tako divno rađeno. Ona je nas sama potpuno se posvetila. I sve što sam naučila, ja sam naučila u stvari prvo od nje. I najdublje i najviše. I naučila da jezik mora da se pamti i ponavlja neprekidno, jer inače
nema jezika više. I našeg, i stranog, i bilo kog. Naravno, taj divni latinski koji sam ja obožavala i bezobrazno prevodila rimske pesnike, naravno sa profesorkom Dimitrijević. Sve sam to zaboravila. Nije to više u meni, nažalost. Ili negde jeste, ali više nisam dovoljno ponavljala kroz sve ove godine. A fakultet je bio nekako otrežnjenje. To nije bila ona prijatna, topla. Ja sam volela školu. Srednju školu sam volela i trčala sam. I, mada mi matematika nije bila, Bog zna šta, ali fizika jeste. U fiziku sam mnogo volela i radila i profesor Trbojević je rekao da ideš ti na fiziku i to ono najozbiljnije u fizici, to je atom. Da ideš tamo, to ti treba da ideš. Kažem, šta ću da pišem? Ajde, bogati. Kad sam stigla na fakultet, to je bilo nešto drugo. Naravno, to je bio fakultet, mi smo to želeli. Ja sam bila ubeđena da ja neću moći da dođem na fakultet. To mi je opominjala me moja profesorka istorije, gospođa Trajković. Nemoj, dete, da misliš da možeš tako lako da uđeš na fakultet. Ja kažem, pa što, ja sam odlična. Ma jesi, jesi, jer to se ne računa. Sad se računa samo politika. A ti nemaš neku dobru karakteristiku, znaš, nemaš. I onda da ideš na akciju. Koju akciju? Pa na radnu akciju. Ja sam naravno otišla na akciju i meni je bilo vrlo lepo. Ja sam rešila da sad u drugoj knjizi Prozraka opišem tu akciju. Šta je to značilo početkom 50. godina nama, gimnazijacima, koji stižemo na vrlo težak teren i bilo je vrlo naporno. To je tako ispitivanje samog sebe. Imala je ta akcija i ta radna akcija je imala mnogo značaja za neko unutrašnje samoposmatranje i samovaspitanje. Za mene lično, a Boga mi i za moje drugarice. I kad sam progurala i taj test politički, pošto su mi rekli, pa možeš ti da dobiješ pohvalnicu kad se završila akcija. Znaš, zaslužila si ti tu pohvalnicu. A nemoj, nismo sigurni da ćemo ti je dati. Meni je to bilo potpuno svejedno, što mi pohvalnica. Ali me ta nenapisana pohvalnica provukla i ja sam došla na fakultet. I primili su me. To nije bio nikakav problem u znanju, ali u tim karakteristikama čuvenim. Ja sam učila, radila, studirala, ali to nije bilo to. Nije bila gimnazija, ni onaj neki topli deo sveta u kome sam se ja dobro osjećala. Fakultet je bio nešto važno, bitno. I ja sam rekla, ja ću se zaposliti, pošto su moji bili u takvoj materijalnoj nevolji, pa moram se zaposliti. I onda sam imala, pravo da vam kažem, jedno vrlo veliko i novo iskustvo. Tada se, 53. godine, znate kad je to bilo, pojavila prvi put u politici oglas, ne tender, nego oglas, za primanje mladih novinara. I ja sam bila na drugoj godini studija i javim se. Hop, pozovu me na razgovor. Dođem ja na razgovor, kaže meni vrlo strogi učitelj. Bio u stvari velika dobričina, to sam tek saznala posle i jednostavno videla. Vlada Živković, Vladimir. Tako politička faca. U to vreme u dečjoj štampi. Kaže, znaš šta, ti si učena, vidim da si naređila te odlične ocene i na fakultetu i u gimnaziji, a vidim da i radiš pored toga. Kažu, naravno, tako su kod mene, je tako. Ali ako te primimo, da se ti ne izmatavaš i da ne počneš sa nekim novotarijama,
Vidim ja da si ti modernistički raspoložena. To on teško može ide. A ja kažem, šta ćete sa mnom sa starotarijama? 19 godina mi je bilo. Šta sa starotarijama? On se iskida od smeka. Kaže, baš si bezobrazna da si došla sutra na posao. I tako sam počela da radim kao pripravnik 6 mjeseci i onda sam već ušla u redakciju i Boga mi počela ozbiljno da radim. Eto, išla sam na studije, udala se, radila pun život, od dozgo do dole, 100%. I meni je ostalo, su te 50. godine, kad se sve menjalo, kad je i ta beda i sirotinja očigled iščilava, ako se tako može reći, nestajala. Bili su lepe kafane, pune kafane, bogate kafane. Pojavili su se prvo materijali, sjajni materijali, i svila, ne možete da verujete, i štofovi. To je naravno 54. 55. i tako dalje. Imali smo utisak, popravili su se kuće, imali smo utisak da bez obzira užasnog pritiska političkog, mene to nije diralo zato što sam ja radila sa decom. Dolazi neka nada. Ja te zovem godine 50. u mojoj drugoj knjizi Prozraka, godine nade. A ja sam tada već uveliko pisala. Pisala sam svoj prvi roman Ožiljak, 54. Znate, kad bi se rodila ponovo, ja bih najviše na svijetu voljela da budem pisac. Nikad to ne bih menjala. Pa, idete kroz velika pitanja, same u svoje užasne sumnje. Ja 20 godina nisam pisala prozu. Posle mog prvog romana Ožiljak, koji je bio zaista veliki uspeh, ja sam čitala, bio je kandidovan za NIN, zato što je to bilo u tim godinama, početkom 50-ih. To je bilo kao da se dobili krunu. Meni je Mihiz rekao, nisam glasao za vas, nisam glasao za vas, suviše ste mladi. Ta nagrada vam može da zamuti pamet. A ima mi primjedbe, mnogo ste se, brate, modernistički razleteli. Šta vam to znači? Metafore, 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 pa dosta malo s tim metaforama. Ja dođem kući, otvorim knjigu, stvarno čovjek u pravu. Šta sam se toliko razletela? Tako posumnjam u sebe. Ja sam njemu beskrajno zahvalna, što nije doprineo da dobijem nagradu tada. To bi značilo sigurno za mene jako mnogo i možda bi me zavrtalo pamet. Sigurno bi bilo. Škošite se 23 godine, dobijete Ninovu nagradu, taman posla. Neće nikada da bude siguran može toliko sobom da vlada čovjek. Čovjek je krhka biljka. Ali, znaš što kad je u pitanju njegov ego? Ali sam zahvalna i vrlo sam posumnjela posle. I nisam 20 godina objavila ništa od proze. 2 ili 3 priče koje su dobre. I rekla sam, ne, ja nisam prozni pisac. Bolje se ja posvetim eseistici i tako sam i radila. Radila sam književnu kritiku, radila sam eseistiku, bavila se time. Obožavala tuđe tekstove, da istražujem, da ispitujem, da njuškam, kako sam govorila, da pronađem ono što drugi ne pronađu. Čeprkam ispod. Ali za to vreme sam pisala roman koji me je vukao.
20, ne, ali 15 godina me je vukao lagom budući, koji se nije tako zvao. Pa prva verzija, ja pišem, pokažem mom mužu, koji je bio iskusan novinar. Kaže, pa dobro je to. Kad čujem to, dobro je to. Ja kad on odim na posao, ja u peć se, kaljevo. On dođe, kaže, šta si radila? Kažem, spaljao se. Jesi ti pri sebi bogati, šta ti je? Pa ja sam, ništa ti, ja to čujem je šta si ti meni rekao. Pa druga verzija, pa treća verzija, a tu je prošlo 15 godina. Ja sam mnogo sazrila, mnogo naučila i shvatila da moram da nađem zvuk, ritam, odjek. Moje je glavne junakinje koja je meni bila u trećem licu. A kad sam ja njemu prenela u prvo lice, ja sam odjednom čula njen govor, njen odjek i našla ritam njene rečenice. I tu je bio već početak laguma, ali onog koga mi znamo, odnosno koga sam uspjela da objektivno, na neki način sa distancom, uobličim. A kad je počela da obličujem jedno pa drugo, treće, onda se otvaralo jedan pa drugi pa treći. Lik i zvuk i sjaj i slika. Nisam pomislila nikad da ću pisati za decu. To je za mene bilo vrhunsko pisanje i ostalo, jer za decu morate da pišete tako da deca znaju da govorite istinu, a morate da govorite umetničku istinu. Prema tome, ta veza između istine umetničke i životne istine, to je ono pitanje koje se svima nama postavlja od početka rada. Bilo u slikarstvu, bilo u književnosti, bilo u muzici, bilo u čemu, filmu, ali ja nisam znala da ja to mogu. Kad se rodio moj prvi unuk Marko, on je dolazio subotom i nedeljom kod nas na Novi Beograd da bude sa nama. I ja sam mu pričala priče. Uveče kad sednem, ja mu pričam priče ili čitam priče, ali uglavnom pričam priče. Kad jednog dana, na 4 godine, kaže meni, ajde mago, čitaj mi, pričaj mi ono što si prošle subote. Šta li sam to pričala, prošle subote, setim se ja izbliza, ali nisam baš sigurna, počnem ponovo da pričam priču, izgubim početnu rečenicu, to osjeti, on to osjeti odmah. Vako, to neće biti tako, drug čestite i to meni pričala. Pa jeste, ali znaš kako ja ne iz... Ne, nemoj to. Gledaj da mi pričaš drugčije. Ja se posramljena vratim, kažem se, izvini, a što ti te nešto ne napišeš o tome? Kako da napišem, ja ne znam. I ajde, krenem da pišem. I prvu priču, sa velikim strahom, pročitam Marku, kaže, ajde da vidimo kako ti to izgleda. On je bio apsolutno savršen kritičar, sad nije, ali onda je bio savršen kritičar. Ehe, bako, mnogo ti to zvuči dosadno. Ne valja ti to. Mnogo je dosadno. Okej, samo mi kaži šta, sad ću jade. I tako sam ispravila svoju priču. Prva priča je bila o despotu Stefanu, to jest o malom Stefanu, koja je vrlo dobra priča. I onda su počele priče o vladarima koje sam ja primjenjivala, prigotovljavala za Markov uzrast, a u stvari vidjela sam da on to jako lepo prati. I onda je tražio, jesi završila nešto novo? Ja kažem, ajde da vidimo. I onda smo nas dvoje tako, on moj kritičar, ja njegov pisac, pisali knjigu za Marka. To je bila moja knjiga, prva. To je bila izvanredan uspeh, taj knjige za Marka,
To se čitalo, čitala su deca, čitala su odrasli. Mnogo odraslih je čitalo, javili su mi se telefonom. Jao, hvala vam, sad smo tek razumeli šta se zbivalo sa našim vladarima kad su odrasli, ove koje svi znamo, a niko ne zna kako treba. A ono što je mene naročito impresioniralo, i još me preimpresionira, to je jedina knjiga moja koja ima neprekidnu prodaju, ide među čitaoce. Svake godine je nova generacija čitalaca i to je ono što je lepo. I svi oni koji sada vole da čitaju, što ih ima još, oni vole tu knjigu. Ja sam letos na Tari upoznala decu koja su došla iz Kanade i došla kod deke i bake da provedu leto. Oni su sve čitali. A, mi smo to dobili mnogo ranije. Deka nam je poslao, baka nam je poslala. Kako da ne knjiga za Marka. Ona je išla kao luda. I onda je bilo mnogo malih scena u okviru raznih obdaništa, zabavišta, koje su premijedan je bio jedna divna predstava knjige za Marka u zabavištu u Jevremovoj ulici, ne mogu sad se sjetim koji, kako se zvao to zabavište. To je toliko bilo lepo, ja sam plakala. Pravo da vam kažem, ja uopšte nisam plačljiva. Ali sam se rasplakala kad sam vidio decu koja igraju. Van sebe sam bila od zadovoljstva. Najviše mi od knjiga znači knjiga za Marka. Ja sam uvijek želela i kad sam pisala knjigu za Marka, a naravno i kad sam počela da radim Očarane na očare, sa više iskustva u radu sa decom, za decu. Ja sam željela da im kažem moje najdublje uverenje, da je to jedan isti svet. Svet ljudi, životinja i biljaka. Kad sam radila u knjizi za Marka tu čarovnu travku koju on sisao, shvatila sam da je to negde duboka suština i da deca znaju, treba da znaju da sve oko njih i sve oko nas, ta trava oko koje se, nadam se, valjaju ili trče, da je to svet koji živi i uslovljava njihov život i kad se to ne zna i kad se ne primećuje. Očarenim naočarima, pravo da vam kažem, ja sam naročito volela te životinje koje sam nalazila samo u svojoj mašti. I velikog raka u Vinči, i jarence u Višnjici. Znači, u svakom delu Beograda ja sam videla obeležja tog sveta koji je nekad postojao. U Vinči je to bilo 7 milenijuma pre našeg današnjeg doba, ali je meni bilo važno da uz pomoć nekih životinja, u ovom slučaju velikog raka, pomognem da ljudi shvate, deca da shvate, da je priroda jedno, priroda ljudska i priroda svakog živog bića, a sve su živa bića. I trava je biće, i drvo je biće, i te kako. Sve je to biće koje je oko nas i ne možemo da se pravimo da ne čujemo. Oni govore sa nama, a mi uglavnom sve više i više odvojeni sve luđom tehnologijom kojom se pokoravamo, svi. Mi se udaljavamo od prirode i udaljavamo se od samih sebe. I to je ono što sam htela da ispričam i u jednoj, i u drugoj, i u trećoj knjizi, tražeći nove načine tog pripovedanja, tog saopštavanja, tog prikazivanja
zajedničkog, istovremenog života čoveka i prirode. Luka skida hartiju u kojoj je zamotan paketić i nalazi, položene jedna uz drugu, dve lepe, čvrste futrole kutije za naočare od kože. Luka se čudom čudi. Šta je ovo? Pa šta će meni naočare? Pa ja dobro vidim. I to dva para. Ništa ne razumem. Mora da je u pitanju neka greška. Bolje pročitaj šta piše. Imaš i pisamce, šapuće Milena. Gle, stvarno. Evo, čitam. Dragi Luka, čuo sam da voliš da slušaš i čitaš priče o prošlosti našeg grada Beograda. To me mnogo raduje. Zato ti, kao poklon za rođendan, šaljem ove naočare. Izgledaju obične, ali nisu obične. Nisu ni čarobne, ali jesu naročite, laserske. Ja sam ih konstruisao. Omogućuje gledanje kroz prošlo vreme. Kad ih staviš, vidiš ono što je nekada bilo. Priča je pred tobom, treba samo da gledaš, slušaš i razumeš. Kad sam zamišljala očarane naočare, ja sam onda bila presrećna kad sam se setila tih naočara laserskih koje će deca kad stave da moći da gledaju u taj prostor u kome sede ili razgovaraju ili stoje u dubinu i vide prošlost. Oduševila sam se i moram da vam priznam da sam se još oduševila kad sam čula, recimo, u Austriji su pronašli neke načine da čitaju staru prošlost uz pomoć neke tehnologije. To nije saopšteno, ali to je bila mala vest u politici. Ja kažem, nije valjda. Oni su se setili laserskih naočara, naravno nisu laserske naočare, očarene naočare, to će biti nešto drugo. Ali to je težnja čoveka da vidi gde je bio i gde je sve bio. Jer od starog vremena, recimo, Kelta u našim prostorima do dana današnjeg, to je ono što sam mislim uspela u očarenim naočarima. To kažu Luka i Milena kao glavni junaci u toj knjizi. Kažu, pa to je neverovatno. Kaže, kako su to ljudi u nekom davnoj prošlosti ponašaju se isto kao i mi, mada naravno sasvim drugčijem vremenu i sasvim drugčije okolnosti, svakim, sve drugo oko njih je drugčije, ali oni su svi manje više slični nama. Suština. Ispitajte, saznajte prošlost da biste malo spoznali sebe. Ne mora se čovek baviti prošlošću. Svako ima svoje, ali bi mogao da zna istoriju. Ja sam htela da ispričam priče da ljudima, malim ljudima koji rastu, bude zanimljivo. Da znaju šta je bilo sa Mihajlom i sa njegovim vrancem. Šta je bilo sa psima iz vremena Karađorđa. Da vidimo šta su ti dečaci mislili
kako su osjećali, šta su doživjeli. To će biti prepoznatljivo i ja mislim da je prepoznatljivo. Velikom broju dečaka i devojčica, sadašnjih čitalaca, to je savršeno prepoznatljivo i to je ono što mene čini na neki način radosno. I ja mislim da svako od nas ima parče nečeg svog iz detinjstva, a ja mislim da puno od toga nosim i da tome zahvaljujem što još uopšte pišem i sada u ovim godinama. Jer to je neko vraćanje dubokom senzibilnosti, jednoj dubokoj senzibilnosti koja nam intuiciji, deca su savršena, intuitivna. Oni sve znaju. Vidite kako kažem oni. Ali najbolje razumeju. I ja mislim da sam ja najviše znala o životu kad sam bila 4 ili 5 godina. Thank you.